smo imali fizičko dole i onda sam, mislim, ja sam naravno čula kako pucaju i to, znači, neprekidno. Međutim, nisam znala ništa šta se događalo. Dečko sedmog razreda izašao u hodnik i repetirao pištolj i nije uspeo da ga spreči čuvar škole koga mi znamo ovde, koji je štiteći ostalu decu preminuo na licu mesta, video nadzor koji postoji, ali detektori za metal treba takođe, ovo je nauk da treba da se stave. Pored sale za fizičko bila neka, kako da kažem, malo mesta i prostor gde su tamo držali kao predmete za fizičko i onda je to bilo sve malo, pa smo onda svi se ugurali unutra. Nije baš brzo prošlo, mislim, tamo smo sedeli ono, ne znam koliko vremena i posle su nas prebacili u drugoj sali za fizičko gde su bila deca iz gimnazije, ali tamo je bilo još bezbednije. I onda smo posle izašli.